U današnjem videu za vas sam pripremila 13 saveta za detoks doma. Možda vam malo čudno zvuči, ali ako vas zanima ova tema, ostanite sa mnom jer danas ću pričati upravo o tome. Možda vam je već poznato, ali ako nije, trebalo bi da znate da se po Feng Shuiu, tradicionalnom Feng Shuiu, vaš dom i prostor u kom živite, boravite, radite, smatra produžetkom vašeg tela. Zato kao i što održavamo svoje telo, isto tako je potrebno održavati i prostor u kom živimo. Kako možemo da održavamo svoj prostor i kako možemo da uradimo detoks? Pre svega, potrebno je imati čist dom i obezbediti okruženje koje će pozitivno uticati kako na naše fizičko, tako i na naše mentalno stanje. Kao što sam već naglasila, kao kad radite detoks svog organizma, vi zapravo šta radite? Eliminišete sve ono što organizmu nije potrebno, odnosno što je toksično i što smeta da organizam funkcioniše onako kako treba. Isto je kada pričamo i o prostoru. Dakle, vremenom, naravno, mi živimo, boravimo u tom prostoru, pa i nakupimo neke razne sitnice, tu je i sama osnovna čistoća koja treba da se održava i tome slično. Znači, reč je o jednom konstantnom održavanju čistoće i reda u domu, ali povremeno treba uraditi detoks. Počnemo od sređivanja nereda. Prvo je moguće da ste već stigli u jednu fazu kada više ne možete da nađete ono što vam treba, kada su majice pomešane sa pantalonama, a vi žurite na posao, pa ne znate gde vam stoji ovo, gde vam stoji ono, kuvate ručak, pa jao, fali mi ovoga, fali mi onoga, istekao je rok i tome slično. Znači, sve ove stvari nas zapravo usporavaju u jednom normalnom funkcionisanju u životu i zato je potrebno ukloniti sve ono, pre svega što nam je višak, pregledati sve stvari od rezervi do garderobe, videti šta više ne upotrebljavamo, potom sve te stvari staviti na jednu gomilu kako bi možda lakše sagledali šta je to što je pravi višak i na kraju odlučiti šta je ono što možemo da zadržimo, a šta je ono čega trebamo da se otarasimo. Sve te stvari koje su višak, ukoliko su upotrebljive, možemo baciti, možemo pokloniti, a možemo i prodati pa kasnije kupiti neke stvari koje nam trebaju i koje su nam neophodne. Mnogo više o ovome pričam u videu Pronađi višak, pa ako vas zanima detaljnije kako možete da sredite taj nered u vašem domu, pogledajte ovaj video. Drugi savet za detoks doma je kontinuirano održavanje čistoće. Savet je da svake nedelje detaljno sredite po jedan deo doma. Ono što možete svakodnevno raditi je da imate jutarnju i večernju rutinu, odnosno da pre spavanja očistite sudoperu i lavabo obavezno. Ovo će stvoriti jedan pozitivan stav pre svega i naravno jednu dobru naviku čistoće i urednosti. A prave efekte ćete zapravo videti ujutru kada ustanete i kada shvatite da vaš dom blista. To će vam sigurno dati energije da nastavite sa ovom dobrom navikom. Sledeći savet je, ukoliko u vaš dom ulazite obuveni, pokušajte da nabavite, makar u ovim jesenjim ili prolećnim, zimskim danima, sobne papuče u dovoljnom broju kako bi svi ukućani mogli da ih koriste, pa čak i vaši gosti kada dođu. Zašto je ovo bitno? Bitno je ne unositi tu prašinu i blato i sve ono što se nakupi na obući
u vaš dom. Tako će vam biti mnogo čistije, a i duže će trajati čistoća. Sledeći savet je dubinsko čišćenje nameštaja. Činjenica je da mi svakodnevno koristimo nameštaj i da se u njemu nakupljaju od sitne prašine do sitnih mrvica, kose i nekih drugih sitnica, razne prljavštine. Makar jednom godišnje priuštite sebi dubinsko čišćenje nameštaja. Verujte mi, ovo će biti odličan detoks. Na vašem spisku sređivanja i detoksikacije doma obavezno se mora naći kozmetika. Potrebno je da povremeno pregledate vašu kozmetiku i da proverite da li su neki proizvodi dotrajali, da li vam neki nedostaju ili je možda istekao rok trajanja. Naravno da nećete koristiti kozmetiku koja je stara i neupotrebljiva. Druga stvar koja je isto jako bitna je da proveravate sadržaj kozmetike od kupki, sapuna pa sve do šminke i da vodite računa o tome da sama kozmetika nije napravljena od štetnih materija. Reč je zapravo o veštačkim i jeftinim sastojcima koji sigurno neće prijati vašem telu. Najbolje je da koristite preparate koje imaju prirodne sastojke i naravno, ako im je istekao rok trajanja, treba obnoviti zalihe. Ono što će vam u procesu detoksikacije prostora sigurno trebati su sredstva za čišćenje. Naoružajte se četkama, krpama, rukavicama i svim što vam je neophodno i krenite u akciju. Međutim, kada krenete u akciju, razmislite još i o tome kakva sredstva za čišćenje vi zapravo koristite. Potrebno je da pažljivo odaberete ova sredstva jer neka od njih sadrže otrovne materije. Umesto ovih otrovnih sredstava uvek možete koristiti sodu, sirće, limun i druge mirišljave prirodne materije. Toksične materije nam još mogu stići i iz oštećenog teflonskog posuđa. Zato je sledeći savet da ako imate teflonsko posuđe, pregledate u kakvom je stanju, ako je izgrebano ili staro ili na bilo koji način okrnjeno, razmislite o tome da ga zamenite novim. Svi mi znamo da je najbolje i najzdravije piti izvorsku vodu, ali ukoliko koristite filter za pročišćavanje vode, onda je sledeći savet da redovno menjate taj filter, makar jednom mesečno ili jednom u 2 meseca. Kada je reč o održavanju, važno je pomenuti i razne kućne aparate, kao što su prečišćavač vazduha, jonizator, ovlaživač, klima, grejalice i tome slično. Važno je da odaberete kvalitetne, tihe aparate i da redovno menjate, odnosno čistite filter. Jedan od velikih neprijatelja koji je toksičan na jedan čudan način je zapravo buka. Možda ste obratili pažnju, a možda i niste, ali u svakom domu postoje ti sitni zvukovi, tihi, konstantni zvukovi na koje ste vi već navikli, a zapravo veoma toksično deluju na vaš i na vaše telo. Reč je o, na primer, zujanju frižidera, o zujanju računara, TV aparata i raznih drugih aparata u kući. Zato je važno da ukoliko imate klimu koja je suviše glasna, ukoliko vaš računar, vaš kuler ne radi dobro, pa se jako čuje i tome slično, da razmislite o tome da ove aparate zamenite ili da na neki drugi način isključite ove konstantne zvuke kako ne bi pravili toksičnu buku. Jedna od možda najbitnijih stvari u svakom domu jeste osvetljenje. Najbolje je kada dom ima prirodno osvetljenje. Ako imate velike prozore, a na njima zavese, onda je
bitno da svakog jutra razmaknete te zavese i pustite što više prirodne svetlosti da uđe u vaš dom. Takođe je važno otvarati te prozore i vetriti, a opet tamo gde nema prirodne svetlosti potrebno je obezbediti veštačko osvetljenje. Ovo je važno zato što u slučaju nedostatka osvetljenja naše raspoloženje trpi, odnosno posle puno vremena provedenog u mraku mi počinjemo loše da se osjećamo. Da do toga ne bi došlo, postavit ćemo u takvim delovima prostora veštačko osvetljenje koje će koliko toliko dopuniti i zadovoljiti tu našu potrebu za osvetljenjem. Kada govorimo o detoksu, možemo govoriti o onom lepšem delu, a to je kako sada oplemeniti prostor u kom živimo. Ono što uvek možete da uradite je da postavite lepe, zdrave biljke koje daju životnost. Čak i kada je u pitanju spavaća soba, postoji rešenje. Tamo možete da postavite orhideju. Biljke su dobre jer osvežavaju i pročišćavaju vazduh, a osim toga i vizualno prijaju. O njima treba brinuti i treba ih uredno negovati. Kada unosimo biljke u prostor, mi zapravo unosimo dodir prirode u prostor. Postoji još jedan način kako možete oplemeniti prostor. To je aromaterapija. Moj savet je da ukoliko volite i želite da koristite aromaterapiju, odaberete prirodne proizvode, prirodna eterična ulja. To mogu biti mirisni štapići, mirisne sveće, uljane lampe. One imaju pozitivan psihološki i emotivan uticaj, a ono što od toga dobijemo je smirivanje i uravnoteženje uma, duha i tela. Nadam se da uz ovih 13 saveta za detoksikaciju vašeg prostora možete sada odabrati makar neke i redovno ih primenjivati u svom domu. Ukoliko su vam ovi saveti bili korisni, kliknite subscribe dugme kako biste uvek bili obavešteni kada ponovo objavim video. Ja sam dr. Jelena Denovska, doktor umetnosti, feng shui praktičar, badza konsultant, energetičar i pre svega metafizičar. Vidimo se u narednom videu.